Srećan rođendan! Srećan rođendan! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan Nikol! Srećan rođendan tebi! Nikol, pogledaj! Imaš ovde kutiju i mislim da je trebaš hitno, hitno otvoriti. Šta je to, Nikol? To je mala kutija. Mala, jesi li očekivala veliku? Želim odmah da je otvorim. Nikol! Srećan rođendan, dušo moja. Ostani s nama i budi sa nam ceo dan. Jesi li našla moju veličinu? Da. To je to. Nikol, to je poklon koji je bio ovde. To je sve što ti dajem. Hvala. Svi smo došli u salon i upravo treba da se sredim. O, zdravo! I napokon je gotov moj izgled. Pogledajte moju haljinu, koliko je volim. Ako se vama također sviđa, obavezno lajkujte. Danas za svoj rođendan izabrala sam zlatni izgled. I da li vam se sviđa zlato? Sigurna sam da ću sijati. Usput, usledila sam cipele sa haljinom. Mislim, to su cipele za bal, ali dobro. Osjećam da će ovo biti poseban rođendan, ali ipak moja godišnjica. Usput, jeste li razmislili o tome, danas mi je 10. rođendan i 10. slučajnost? Mislim da nije. Mislim da bi ovaj rođen trebao da bude zapamćen barem što će biti mnogo slavnih gostiju mojih prijatelja, pa se pobrinite da gledate do kraja kako biste saznali ko će biti tu. Nikol, mogla si da napišeš ili pošalješ nekome poruku? Ajde, samo uđi i pogledaj. Kao da je ceo prostor spreman za proslavu, ali ja ne vidim nigde nikoga. Šta se dešava? Svake godine ovako, ali svaki put... Šta ako pošalješ poruku ili da pozoveš nekoga sa Instagrama? Ne, mislim, trebalo da dođu do 3. To je baš čudno. 3, ne 4. Šta, koliko ja znam? 3, 2, 1, 0... Nikol, srećan rođendan! I ovo je bilo iznenađenje za našu slavljenicu, jer je to njen rođendan. 10 dugo očekivanih, nestvarnih, divnih godina života. Svi zajedno čestitajmo našoj lepotici, poklonite joj osmeh, pozitivne emocije i poklone i zagrljaje. Gospođice Nikol, je li iznenađenje uspelo? Da. Nisam vas čuo, može li malo glasnije? Da! Jej, može li aplauz za našu slavljenicu? Mnogo toga je pred nama i bit će ovo jedna super žurka. Hvala. Puno sreće, zdravlja i beba koliko i zvezda na nebu ima. Iskreno, nisam očekivala da će svi opšte doći, jer su rekli da neće i verovala sam im. Pravo iznenađenje zapravo. Koji gosti dolaze na tvoju rođendansku zabavu danas? Danas ima mnogo gostiju i verovatno neki gosti još nisu ni stigli. Biće mnogo slavni gostiju, mojih prijatelja. Zapravo, nisam imala ni prilike da ih sve vidim ili prebrojim. Reci mi, jesi imala priliku da vidiš svoje poklone? Još ih nisam pogledala, ali vidjela sam koliko ih ima. Naša Starfest ekipa ti želi srećan rođendan, neka se svi tvoji snovi ostvare. Hvala puno! Gospodine Gabriel, glasnije prijatelji, glasnije!
Hvala puno, može li jedan veliki aplauz za gospodina Gabriela? Tako je, baci pet. A sada ćemo se takmičiti sa TikTok ekipom i raditi različite takmičarske igre. Nadam se da ćemo pobediti. Hajde, smanjimo malo muziku i recite mi ime vašeg tima na 3. 1, 2, 3. Kiril Briti! Da li to samo mene podsjeća na neke knedle? Knedle. Možemo li to ponoviti? Ajde, svi zajedno i sinhronizovano napravite vaš super pokret. Najavite se sami. I kako ime našeg youtuberskog tima? 1, 2, 3! Mi smo sjajni! Wow, pa to zvuči baš interesantno! Wow, aplauz društvo! 3, 2, 1, krenimo! Već smo napravili selfije, da, na zdravlje! Dobili smo 3, 2... Prvi Oskar ide tebi, aplauz jedan veliki za tebe! Danas obeležava svoju prvu godišnicu, neverovatna devojka, pravo čudo, gospođica Nicole. Naravno da ste ju upoznali. Želela bi da ti poželim da te uvek okružuju takvi dostojanstveni, lepi i čistokrvni ljudi. Srećan rođendan, malena! Ali naravno da nismo mogli doći bez iznenađenja. Finalista Glasa dece, glumac, pevačica TV-a, će sad izvesti pesmu za vas. Ana Kamikon! A mi nastavljamo dalje i na našoj sceni ja bih želeo da pozovem sebe, ali ja nažalost ne pevam toliko dobro kao ovaj momak. A sljedeći na sceni je Kiril Britney! Nicole Zečice moja, dođi vamo kod mene. Dođi vamo zlatokosa. Pogledaj kako lepo izgledaš danas, pogledaj to, dijamanti. Pa to voli Britney, zar ne? Pogledaj sada, želim da posvetim ovu pesmu tebi, tako da možeš reći svim dečacima koji ti se udvaraju da je ova pesma posvećena samo tebi. A ti zapamti svaki stih ove pesme i kaži im to. I tako, gospođica Nicole ovamo dolazi često i radimo zajedno video snimke, razne gimnastičarske trikove. Zabavno je, ali ja to ne radim jer moram da sedem u špazi, a ja to ne umem da radim. I Nicole nam svima daje ocjene i uvek mi daje neku nisku ocjenu iz nekog razloga. Ja ne podcenjujem, jednostavno je tako. Jednostavno, ne radim veže baš dobro, zar ne? Zato ti želim da nastaviš da stičeš snagu, da još više radiš, da ideš istim putem, da se razviješ i da samo budeš svoja, jer si zaista cool. Srećan rođendan! Dobro, devojke, u položaju smo. Sve je spremno. Sve je u redu. Okej, može, idemo. 3, 2, 1... Krenimo! Ajmo polako, pomoći ću ti. Nemoj da gledaš, nemoj da gledaš. Pažljivo, okej. Polako, polako. Ajde sada polako, vuda polako. Dragi prijatelji, slavljenica je ovde, vašim aplauzom pozdravite Nicole, srećan rođendan! Koliko ih ima?
više meteora. Uopšte nisam očekivala vatromet na kraju večeri. Ovo je bio najbolji rođendan u mom životu. Tebi, naša draga, tebi, naša briljantna milionerska blogerko, najbolja plesačice, gospođice Nikol, čestitam! Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset! Želim ovu torbicu za šminku. Ajde, idi, zagrizi. Dajte mi još jedan aplauz za našu slavljenicu! 3, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu Nikoli prijatelji. Veoma sam srećna što ste bili na mom rođendanu i nadam se da ste uživali puno. Obavezno mi kažite u komentarima kako ste proveli dan i ne zaboravite da lajkujete. To će biti vaš poklon za mene. Hvala svima, puno poljupca i odlazim!